daleka na varoš izgleda, iz daleka na varoš izgleda. A u sicu ti stojiš na bregu, a u sicu ti stojiš na bregu, u tebi se svi becari legu, u tebi se svi becari legu. Bar veče, narode, evo nas, a eto, bome i vas. Sad ćemo mi ovde malko vas da zabavimo, jel? Ma da moglo i obratno, jer u stvari vi ste mi, a mi smo vi. Samo što smo mi ovde di smo, jel? A vi ste tu di ste. Sad kad bi mi bili tu di ste vi, onda bi mi bili vi, a vi bi bili mi, jel tako? A dobro, ni to baš tako ni važno, jel? Na svakom početku je red da se prvo predstavimo. E tako, u našem selu smo prvo bili mi. Mada, oni tvrdidu da su bili pre nas. Više niko živ da potvrdi koju pravu, mi, jel oni. Al dobro, nije ni to baš tako važno, jel da? E, onda su došli oni. I bili su ovde sve dok nisu čuli da Rusi dolazi. Onda su brzo odšli. Pozdravi Milinu Marlen! Ona je mogla i ostati. E, kad je to bilo kako je bilo, jel? Ondak su došli ovi. Bojko! I ovi. Obrnje, okrenje, iz mojega sela nije. I ovi... Još mladi, mladi drugi, da bilo je razni fela, ne može čovjek ni da se seti koji sve došao i očuje. Sad smo već toliko izmešani da se ne zna ni koji ko, ni koji šta. Bože me prosti, ne zna se više ni koji čiji, jel da? Ali dobro, nije ni to sad baš tako važno, jel da? Večeras ćemo ovu priču početi od onog momenta kad je kroz naše selo prošla štreka i zapištala prva lokomotiva. Sutra će kroz naše selo proći prvi ajzliban. Ajzlibana se ne treba bojati jer on ide štrekom i ne može nigdje da skrene u atar. Zabranjeno je špacirati štrekom, a za izgažene domaće životinje i perad železnička agencija neće nikome naknadu davati. Za tačan red vožnje, kao i prevoz tereta, putnici se imaju raspitati na dve železničke stanice koje su izgrađene u Novom i Starom Sivcu. E, aj Riki, puštaj voz! Aj smo se sastali večari, aj smo se sastali večari, a njega na kojem ne dali, a njega za ženu ne dali. Martan! Jednu povratu! Dok? Pa Bože Gospode, dovde! Izvolite. Izvolite, gospoja, vi. Mogu ja? Može. I meni jednu. Povrat,
Da. Volte. Hvala. Крецемо. Извините, господине. Я, ясно. А что вы мене так гледите? Ко? Vi. Ja. Ne, ja, ja mislim o mog komšije. Da i on sad ode, on bi ovamo od vas tražio. Ja ne. Ja sam... Gledim. Ako ždati, daj, ako nećeš opet dobro. Jel? Oždati. Iš, kakva si. Imaš, a ne daš. Pa kako bilo da nema, pa da mora da pozaji. A to je čvarak? Ovo su čvarci, gospoja. Ja, gospoja, ja tebe nešto pitam. Što ti tako zdravo široko sediš? Na mojoj mogu da sedim kako ja hoću. Jeste, gospoja, tu si potpuno u pravu. To s meni ni ne smatra, ali ako se ovaj moj uspravi, pa mi stravari čvarke, vi ćete po celom kupraju. Dobar dan. Dobar dan. Karte za pregled. Izvolite. Hvala. Karte. Ja, gdje mi? Evo je. Totalno me zabunula ovo. Gospodine, da. Ovo je brzi voz, a vi imate kartu za putnički. Jel? Da. Pa vidi, ja nigdje ne žurim. Vi mako, usporite, pa neće biti brzo. Pejn salaš. Pejn salaš? Pejn. Ja ovde silazim, gospodin. Izvite, ste rekli pejn salaš? Jeste. I ja ovde silazim. Pa bit će onda čvarak. Nedelje će se u našem selu održati redova prolećni vašar. Mole se građani da se čuvaju prevaranata, secikesa, hokštaplera i raznih probisveta, jer se u dolaskom železnice mogu očekivati u velikom broju. Sve sumnjivce obavezno prijaviti žandarmerijskoj stanici ili dežurnoj patroli. Juče je nestala čanskog bite Rasna Kera Lovačka, koje nađe dobit će za nagradu zeca. Šta si mi sipao koji oči u oko, pa šta ti misliš? Aj, živeli, derane! A, dobro je, ovo godišnje, da? Dobro. Biće dobro. Nego, babo. Kaži. Daj malo novac. Novac? Evo ti vina, mani novce. Malo. Ha, sunce tvoje. Slušaj, sada ću ti dati novaca. Jel dosta? Ali mogu ti malko više da vodiš računa o svojoj deci. Sam ti, babo, vodi računa o svojoj deci. O mojoj, te ne brini ti. Da mogla bi vas dvojica da malo pričuvate to vino? Čuvamo ga. Čuvamo ga, mati. Vidim. Ja iz podruma, babu u podrum. U podrum. Matori, hajde na pijacu. Da mani se neću. Jel nećeš? Da neću, kazao sam. Di si ti videla da čovek ide na pijacu? Ajde. Nećeš. Dobro. Žene i da idu na pijacu, a ljudi idu u bircuz. Dobro. Mogli bi mi štogo drugo radit. Ne, Mari. Šta radiš to koji oči?
tumani se vid... O, Bože, daj taj ceger, o malo. Aj, pa se usput i još deri. Da kakva si još ćeš me ju reći? Baš na roglju dva šora, barskog i kanalskog. Prvog dana točit će se vino i rakija besplatno. Ujedno, Mladen obaveštava celo građanstvo da se odriče svoje doskorašnje žene Jelkice, koja ga je napustila, kao i da dugove koje je dotična napravi u njegovo ime, ne priznaje. U nedelju koja prva dođe, počinje sezona lova na zecove. Svaki lovac sve ubiti samo jednog zeca, dok celo društvo ne bude zadovoljeno. Upozoravaju se lovci, kao i domaćinstva, da obrate pažnju na domaće životinje i perad oko salaša. Komšija, svake nedelje vraćaš zlova. Toliko si zecova i fazana pobio. I nikad, komšija, da kažeš na komšinice zeca. E, komšilice, pa ti 20 godina po tom kecilicom nosiš onu stvar, pa ne kažeš na komšija, Marko. Ded jednu rakicu. Al' sam se noćas nasvirao, ko riđa bar. A što rekao naš narod, jel? Klin se klinom izbija. Izvoli, komši. A koji si mi očin to stavila tako do lepe? Da vidi kako mi trcke ruke, ko da sam, Bože me prosti, sinoć neko siroče, jel? Ajde, daj ti to meni ovako direkt lepo u usta sad, hoćeš? Ajde. Ajde, Kakva je? Gadna je. Ded još jednu. Otac je jebo, kao da su je pravili od klozetski do saka. A ova? I ovaj gadno, ded još jednu brzo. Oh. Vid, dlaka koši. Ali nema veze. Nije važno. A ta? E,
ova se sama pali. A s one dve, ponudi goste kad ti dođe do nas večera. Dobro jutro. Izvolite. Rakiju. I meni, komšinica, vid prazno. Eto ja, obro kukuruze, pa mu rekao, aj malo ulov na ove zecove. Pa i mi smo, eto, i tako. Jel, obrali? Obrali. Dobro. Izvoli, komšija. Izvolite. Što ja, ljudi moji, mogu popiti, čudo jedno. Pa meni u staparu nem ravnog. Pa ti nisi u staparu, već u sivcu. Jel, ti to mene izazivaš? Ne marim u svako dobro. E, ajde vidim ko prvi podastal izgubio je. Jel? Jeste. Ajde, ne marim, biraj oružje. Hoću reći, tice. Rakiju. Rakija. Može. E, ajde spojimo astale. Ajde. U G. Ajde. Ne može u G, ali nemam vese. Komšinice. Ajde ovam, muzika, svi ovam, puška, ovam, aj sad, nema lepše pesme od bećarca, nema lepše pesme od bećarca, ni Milija gosta od staparca, ni Milija gosta od staparca. Oj, Sičani, alaj ste na glasu, oj, Sičani, alaj ste na glasu, vaše guske na tavanu pasu, vaše guske na tavanu pasu. Da taj kaže, da. Tako speva. Taku borbu oćeš, jel? Ajde da te sad vidi. Muzika, tuš. Ted još dve. Muzika, ćuš! Još dve. Muzika, kuš! Ded, još dve. Muzika, buš! Deca tri. Pa kome je treća? Da meni dve, tebi jedna. A da mi jedeš. Eto ti, to ti za one guske što na tavanu pasedu travu, jel? Komšinice, gde ti meni donesi ode 12 špricera ladni? Kome 12? Hoće vam doći podromski, neće mi niko doći, već da si ti 12 puta ne šetaš. Jer komšinice, komšinice, tu ću vam da te pitam nešto. Zašto ti imaš dve različite sandale? Pa kako su različite? Pa lepo, jedna lijevo, jedna desna. Oooo, stvarno. Aj sad, onu moju. Ali smo se mi sastale lole, ali smo se mi sastale lole, pa nijedan iz praznove vole, pa nijedan iz praznove vole. Ali smo se sastali brećari, ali smo se sastali brećari, pa nijedan za ženu ne mari, pa nijedan za ženu ne mari. Dobro, neću ovog da vidim ode, što mi škripi. Za reći. Kojeg? Ovog, ovog. Ajde, dobro. Ajde te ne vidi. Čekaj, di ćeš? Pa rekao si, nećeš da me vidiš. Jeste, neć da te vidim, ali hoću da te čuje. E, pa onda ću ovako. Zabegeš. Evo, li zabegeš da me ne vidiš. Ne vredi. Vidim te. E, jebeš ga, pa onda to ne može. Može. Ajde, ode pod astal kod staparca. Tu te ne vidim, ali te čujem. Tako. Aj sad. Lala pije čašu i bokalo. Lala pije čašu i bokalo. A ja treza svira pod astalo. A ja treza svira pod astalo.
ti mi onu... Mogu ja da izađem? Može, može. Može, može Lavo. Izađi. Izađi. Jesi vidio da može? Može, ali teško, teško je. Aj sad onu, moju onu, evo danas. Evo danas osmi dan. Ajde, yes. Ajde čuj. Evo danas osmi. Stoj, kazao sam evo danas. Pa to je evo danas osmi. Ajde čuj, ajde. Evo danas osmi. Stoj, kazao sam. Evo danas. Pa šta ovaj dušo? Pa ne znamo kam da hoće, samo evo danas da mu svira. Samo evo danas. Ajde čuj. Evo danas, evo danas, evo danas, evo danas, evo danas, evo danas, evo danas. Aj ponesi ovo što je ostalo, pa će biti se. Evo danas. Veterinarska stanica obaveštava sva domaćinstva da će doktor Laza Kušmić sa svojim ljudima od sutra početi pelcovanje marve protiv slinavke i šapa. Svako ometanje i onemogućavanje ove akcije povlači krivičnu prijavu. Seoski lekar, doktor Štefica, posle kraće pauze, počeće opet da prima bolesne od ponedeljnika. Vizite noćom i nedeljom, a i praznicima, samo ako je zdravo hitno i za zdravo bolestno. Sledeći, molim. Jona pod Kivano. Jona pod Pišta. No, šta je? Hat, nije dobro, doktor, nije dobro. Nije dobro? Nije dobro. O, Pišta, Pišta. Ajde, pruži ruke. Još, još. Tako, napred, pruži, pruži, tamo, tamo, tamo. Pišta, Pišta. Piješ ti nešto, Pišta? Šta imaš? Maš! Ali je Pišta brzo prišao. Sledeći. Ja. Bar dan, doktore. O, bar dan, Lalo. Evo ja došao. Dobro, mislim, nije dobro došao, ali sedi. Nek Hvala. Bude na dobro, nek bude na dobro. Hvala. Ovo. Šta je, jel i tebi nije dobro? Pa nije dobro. Jel? Ne bi ni došao da ti je dobro. Jebeš ga, ne bi došao kod tebe da mi je dobro. To valjda znaš, valjda zato Ajde. Škole učio. Ajde, zini da vidimo grlo. Da nisi učio, bio power ko ja. Da. Grlo ti je upaljeno. Grlo ti je upaljeno. Od čega je to, Lalo? To od sode. Yeah, da nije od ladi špricera. Ne, gdje bi bilo špricera, već od sode, one što ju špricera. Ajde, sad ćemo malo srce da ti poslušamo. Ajde, ajde to, ajde. Diši. A ja dišem. Pa dišem. Diši duboko. A. Ala, škripiš, ajde. Pusti van. Ajde, još jedan red. Pusti van, pusti van. Ded je da red sleđa, ded. Dobro je. Dobro je. Nije dobro. Nisam za to došao. Nije dobro, srce ti je oslabilo. Da, da. Jel, doktore? Molim. Oće li ono mene izdrže dok sam živ? Pa dok si živ, oće. Dobro je, meni više ni ne treba. Dobro. Ja vidim da je tebe salo lepo opasalo. Ajme, reci,
šta ti doručkuješ? A pa ne jedem ja mlog. Ajde čujem. Zajtra, so sam mi isprži 20 jaja na auto. Ali ne na masti, već na zejtinu. Jeste, to kažu da je dijetalno. Ja. E, onda ja uzmem po kile slanine, jel, po kile ove šunke, jedno jel drugo, ne oba dva, mislim, jel. Pa onda kubašti, ako nađem paradaja, luka, i tako što god za salatu, jel, i onda na to po kile belog i ništa više. Mislim, ne mlijeka, već vina. Belo. A holesterol? A, vaki, doktore, vaki. Tanda ti mene malo zavitlavaš. Pa gdje bi ja, doktor? Ne, da vidim. E, to, zato sam došao. Opa, ruku smo ti odsekli. Jeste. Ali, rana ti dobro zarasla. Hvala Bogu. Je, hvala nama i Bogu. Sve to u redu, znao sam ja to i brez tebe. Da. Nek sam došao da te pita. Kaži. Vid sad, kad ste mi ruku odsekli. Da. Hoću li ja moći sad je ono? To je ono. Pa ono, znaš, sa sosom, ono. A moćeš, moj lalo. Ja. Moćeš kako ne bi moći. E, pa do, to sam teo da će... E, baš ti hvala, doktor. Pa do sad jebeš ga nisam mogu. Tebi ništa ne fali. Da falim. Šta ti fali? Pa falim. Kaži. Aj, kad ja odem sa salaša, da orem, jel da param kukuruze, jel bilo šta da radim, nava, nije vam i zdravo doleko, znaš, od salaša. Onda kad mi prispe ono... Nemoj pokazati. Jeste. E, to kad mi, onda mi zdravo fali moja sosa. A, pa to je lako. Imam ja rešenje za to. E, da čujem. Imam. Kad sljedeći put pođeš da oreš, ponesi pušku lovaru, pa kad se setiš, to se ti pukni, ona će čuti i dotrčati. Da probao sam ja i to. I? Pa bilo jedno vreme dobro. A kad je počela ova sezona lova, da. Onda sirota sosa sam trčit s kukuruzom. Ne zna di sam ja. Da šta se vas dvojica tu cela dana domuđavate? Evo ovo je sosa. Dobar dan. Ovo je doktor. Dobar dan. Izvolite. Doktore, ta neće on da vam prizna. Jel? To nomad je bio kod Maksa na salašu, pa ga izujedale čale za onu stvar. Oooo! Njega sramota, a zdravo ga bole. Ma, nije doktore. Vašanić ona kad šta ne kaže? Idi, beži, niko ništa. Šta ne? Pa jes ti, Nor, pa ti sluci nego ona, doktore. Slušaj, to je obična sitnica. A kako onda izgleda krupnica? Ali ima leka. Eto ima lek, doktor, i za to. Prepisat ću ja mast. Jeste. Pa ćete vi lepo da mažete. Ne, ja već ona. Vi, doktor, vi da mažete, pa će to njemu da splasne. To ne da splasne, već da ga ne bole. Mišić moku na sroti, štrabica jedna. Znaš šta, doktor, ona se meni u zadnje vreme mnogo ponaša. Ponaša se? Pa... Kako da ponaša se? Pa, ja mislim da ti nju treba da prigledaš. Nek uđe onda ona. E, ona da upada, da ti vidiš zašto se ona ponaša. Ajde. Ajde, ulaz unutra da te doktor prigleda. Tebe, da. Nećeš se ti meni ponašati. Okrenite se tamo, zinite. I malo se sagnite, gospodine. Još malo. I mene leđa popusta. Ne kući lala, ne kući. A? Gde ste prigledali? Mnogo fin neki čovjek. Fin, jo. Kad mu dam, ovaj, mislim, nije ne bez. Dakle, jesam li ti kazao da je zdravo bolesna? Ne, ne. Zdrava ko dren. Do sad si znao sve, sad ne znaš ništa. Kad ti kažem zdrava... Pa dobro, zašto se onda ponaša? E, zato što nju treba bar dvared nedeljno. Šta? To! To! A kojim danima? Sve do je kojim danima. Možeš, na primjer, ponedeljkom i četvrtkom. Dobro,
E, konačno. A nije dobro. Šta sad opet? Pa četvrtkom je u Sivcu pijaca, ja moram ići na pijacu do što god prodam, jel da? Ja. E, ali zato ću je ponedeljkom redovno dovoditi ovde kod tebe. Ajde, pravi. Talalo, šta je kazao? Kazao je da patiš od teške, neizlečive bolesti. Ali ne boj se. Umreti nećeš, ali leka ti nema. Daj noću. I svak dan treba kasti dva bela, da, tato moj. Pa kako si ti meni rade? E, nije loše. Nije loše, jel? Zvolite. E, bit će još bolje kad bić. Umaznim ovaj jedan prvi jutar. Aj, žive. Šta je? Koji ti očin što ne piješ? Zdravo se boji, moj Dušane. Čega se boji? Sutra idem da vadim krv. A nikad nisam bio tamo. Ne znam ja kako oni to rade. A ja kad vidim krv, ja samo ne svesti. Daj, duani, sre, to ni to ništa. Slušaj, odeš tamo u tu ovaj, ambulantu, jel? I nađeš ona vrata gdje piše do one krvopije, jel? Odeš tamo, zadigneš košulju, pokažeš im trbu. Oni uzmu jedne vile, ovako, dvoroge, al srebrne, znaš. Pa te onda u bodedu, u trbu, pa podmetu labušku i navrtu i kod pošalio sam se. Da koji ti oči, šalio sam se, još mi odeo pamprči pa da ne znam šta je s tobom. Ajde, ustaj! Mesni odbor Narodnog fronta našeg sela javlja svima da će danas u naše selo Ajzlibanom, to jest vozom, doći kolonisti, naša braća, koji će se useliti u švabske kuće. Red je da svi izađemo na sokak i da ih srdačno dočekamo. Da ništa, eto, boji se, hajde ustaj. Da nismo divni. Hajde ustaj, Rado, dolazi do nam braća. Ja nemam do duše braća, ali kažem da su braća. Daj, maš ti nekako. Ajde, mi moramo da mašemo. Mašemo. Eto, evo, ide voz, najde Joška. Najde, onda kmašemo. Šta je ovo? Dolazi tu naša braća. Kažu kada su braća. Maši. Maši, radno, evo da kada maši. A u, ali je dugačak, radno, brate. Ali mi, braći, imamo... Jel, muzikanti, kakve su ovo gajde? Nisu to gajde, lao, pa ni nalik. Šta je to? Ne znam. Oj, svijet, majska zoro, oj, svijet, oj, svijet, majska zoro. Naša truna korona. Miruna, Bog te jebo, kako se ovo tuli? Puni, momčilo! Puni jače, momčilo! Ne može, Bogu mi! Pa pljuni! Puh! Pljune! Pljuk! Je li velika pljuvačka? Pljuni jako! Puh! Iđi čoče, ako iz ovije stopa ne utuliš ove lampe, hoću ti svaku slupat Vasilija bi osruškom. Aha. Utule ruce, Vasilija žena,
Dosta! Dosta. Mi smo, drugarice i drugovi, pre 3 meseca u redove KPJ-a primili drugove Mitu i Peru. Ali drugovi Mita i Pera mnogo piju i često su ožderani. Haljaju ugled partije. Jel tako? Tako je. Da čujem Mito i Pero, imate li vi šta da kažete u vašu odbranu? Pardon, druže. A drugovi i drugarice! Jebeš ga, vi ste nas pod tom falinkom primili. Za mnom! Biti izabran za opštinskog delegata je velika čast. I priznanje, da ne kažem, i korist. Prema tome, da čujem, imate li koga da predložite, ali pametno. Ajde, Pera. Evo, Pera. Ako i neka korist izaberte, onda Klazu Marinog. Njemu je nomadne konca. Evo ja. Ajde drugi, bre. Ajde, ja. Da čujem tebe mi. Evo, drugovi i drugarice. Izaberte mene. Ako mene izaberete, bit će nafte, bit će semena, bit će... Dizla. O, dizla će biti gosuje, jeste? Bit će džubreta, sve vrste džubreta, i prirodno i veštačko. Sve vrste, bit će... Biće što neće bit, nemam pa, sve će biti. A ja ću mog druga, ovaj Peru, odmah da, proglasim za glavnog agronoma, ako je tako. Jel ti to ozbiljno? Pa mora malo da lažem dok me ni zabere. Naš, nismo ga dobro ni izabrali, on laže, kako će... Ćuti, evo, kako... Ožderan, ožderan, ko zem, o, nema pojma. Druže, samo vi postupit, mislim, kako sam ja rekao. Je li mi to? Jeste. Jesi li ti... Jesam. Komunista? Pa, kako da nisam? A slaviš Božić? Pa, Božić slavim Božić. I Uskrs slavim? Pa i Uskrs, kad već Božić rekao, onda što ne bi i Uskrs? I slavu slavim? Samo moju Mitrov dan, danas krijesam. Pa dobro, kakav si ti to, Lalo, komunista? Pa pravoslav. Dobro, jesmo li se mi lepo dogovorili da Boga nema? Jesmo li držali kurseve, predavanja? Jeste. Je li neko, drugarice i drugovi, video Boga? Nismo. Prema tome, ako ga nije video, nema ga. Ne. Nema. Nema. Drugarice i drugovi, vidite vi ovog drug? Vidim. Jel vidite vi njegovu pamet? Ne, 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 ne. Dakle, nema. Dobro! Odlukom vlade FNRJ zabranjeno je u cilju zaštite naših šuma i zelenih površina dalje držanje koza. Ko se uvati da drži koze, bit će strogim zatvorom kažnjen. Zabranjeno je puštati svinje, ovce, goveda i živinu na ulicu. Ko ovu naredbu prekrši, bit će novčano kažnjen. Mesni odbor Subnora obaveštava rodbinu, prijatelje i građane da će se komemorativni skup tragično preminulom drugu Mrgudu održati sutra u 11 sati u sali Zadružnog doma. Joj! Joj! Joj, Mrgud!
Kukavicu, kukavicu, što ti boca jeba oca? Joj, mene joj. Da je malo, kao čega je ovaj čovek umro kad ga ovako žali? Kako ga žali, tu kukanda ga je neko praćkom ubio. Slušaj, Đoče. Slušaj. Treba bi ti koji ukazan. Zajedno ste pijani odili prugom kad ga je udario voz. Da znaš, prijatelju, mi ne divanimo kad neko umri. Mi platimo pop i popa to paje i gotovo. Ajde, ajde. Ti si ga poslednji vidio živog pre na ilijska voza. Ajde. Aj, dobro, kad sam navalio. Red je, ja da ne bio, red je. Prijo, nemoj prekati. Šta vredi? Eto, drugovi i drugarice, jel, ovaj, voz ga dono, voz ga i odno. Sem zadruga Budućnost obaveštava zainteresovane da će u nedelju u 10 sati vršiti prodaju livatske trave putem javne licitacije. Za bliže informacije zainteresovani mogu da se obrate upravniku Drogu Milisavu. Od sutra pa narednih 7 dana u našem mestu gostuje čuveni cirkus Colorado. Cirkus će biti smešten na Stočnoj pijaci. Miruna, sva nam djeca počinju na slovo me, osim Mišo na slovo še. Jes, mala, jes. Jes, što jes, jes. Tata! Ja tebe nešto pitu. Pitaj, sokole šta ti dilikaju u zubi, ko kakav klavir. Ja bi, tata, se ženi. Čukli ja to, dobro, Miruna. Momčilo, toči jadna rakiju, toči rakiju. Hoću, kako neću, blagoš mene. A, sretnji dane, a sretnja sudbino. Blagoš mi. A, sivi, ti su dođe da te jednom izljubim. Da te majka poljubim. Viđi, Miruna, vake ljepote, viđi, Miruna, čiti čača jadna nebija. Uče malo na ujčarinu. Nije Bogom nego čiti čača. A sivi tiću, a ođakoviću, a kučiću, a sokole. Ojha, viđe, joj, ojha, ej. A djevojka, od Gogovića je, a? Od Bejni. A veliš? Bejni. Od Bejni veliš, a? Neka, momče. Mještanka. Sjedi, momče. Hoćeš mještanku da mi dovedeš u kuću da mi se ženiš od poganije mještana, a? Neka, momče. E, neće, Boga mi, dokle se ja živ. Ni otac, ni džed, ni prađed, nijesu mu ženili mještanke, neće, Boga mi, nije. To jes, jes. Tad, u Crnu Goru, svi ste bili mještani. Kaki mještani, sine, jada ne bio. Mi smo Crnogorci, u Tuvi, to u glavu Crnogorci, jada ne bio. Da, mještani Crnogorci. Miruna, jadna ne bila, dovi naš nije izduvuo. Nije ne dovuo, pududiću. A ja sam ti, sine, Crnogorka. Eto ti, jadan ne bio. Ali, majko, ja nju volim. A voli je, jadan momčilo, pa i ti si mene volio, sećaš se. Čut poganuljo, jedna ću ja tebe volio. Pokojni striko te doveo u našu kuću i zajebo me za čitav život. A veliš, ti nju voliš, jeli? E, voli ću te prebiti ko majko. Biće, ma slušaj vamo, ako te pljaštim vodu, bit ćeš grđi od tiganja. Slušaj što ću ti reći. Ništa si ti, ništa ti je džed, ništa ti je prađed, ništa ti je otak.
Mirna, zajebak li se ja ovo? Izgleda, manču. Pardon, babo. O, pardon, cero moja. Zvoli. Hvala. Čuj, Mito, ja bi tebi nešto kazala. Pokaži. Ova naša hoće da suda. Jel? A ne mari. Eto, baba hoće da nam umre. Ona će sudati, to bit će više mesta u kući. Jel? Od koji je, Deran? Jel od našeg sveta? Od njeva. I ova, to nije valjda Crnogorčić. Jeste. A ja ova, to... Pa ti nema du ništa, ni Boga oca, ni zemlje, ni čilaša, ni ništa. Imaju kuću, babo. Ti da ćutiš, znaš? Imaju kuću, babo. Kako isto na tebe, matije njena. Imaju oči, a ne kuću. Imaju jednu veliku švapsku kuću i zemlju i tako to. Milo kaže da su oni tamo u Crnoj Gori ostavili imanje. Milun kaže. Da ostavili su očina, ne imanje. Ostavili su jednu veliku gromilu kamenja, jednu malu kolebu. I oni to zovedu imanje. Jel, vato, od koji je Milun? Od Peruničića, a njih je mlogo. Pa i nas je pejni mlogo. Jel, cero moja? Mole, i mal Milun, braće. Pet, babo. Pet! A ja, Bože, me oprosti, vato. Pa ona tamo neće imati ni leba da jede, a ne da nokte kreći i da šmingulji usta. Da, čeri moja, kako se nisi zagledala u živka dadinog. Ta on imam veliku kuću na lakat. Na dva lakta. Maksimum zemlje. Jeste, vato. Salaš, četir konja. Debela. A usto Živko jedina. Ja, vato, svaka ti njegoševa, što bi oni kazali. Ali ja vole, Milo. Tu što imaš da voleš, koji oči? Što imaš da voliš? Vato, daj mi štrangu, jer ću je levčom ubiti. Šta si se nakočila koji očin tu? Što je nis privaspitala? Isto je na tebe. Isto tak, da si malo vaspitala, volila Živka, a ne onog gologuzana. Ajde, odlazi, privaspitaj ga. Bože, Crnogorčić. Gologuzan. Pa kad može on, valjda mogu i ja. Obaveštavaju se vernici svih konfesija da se svi verski obredi imaju vršiti u zato predviđenim objektima, te da se izlazak naroda na ulice radi litija, procesija i slično strogo zabranjuje. Podsećamo naše građane da je obavezni otkup poljoprivrednih proizvoda koji se sprovodi po direktivi CKKPJ velika čast, ali i obaveza, te da će se svaki pokušaj izbjegavanja i sakrivanja istih strogim zatvorom kažnjavati. Zabranjuje se pevanje i larmanje posle 11 sati. Zabranjuje se smrt fašizmu, sloboda narodu. Djevojko! Dete! Čuli ti mene, djevojko? Izvolite. Rakiju, lozu, jadna nebila. Izvoli, komšinice. Komšinice, špricer. Podruški. Može, Lada, ne mari. Izvoli. Jel, djevojko? Ko u ovu kavanu malo prije prvi naruči piće, a? Pa
A što donosiš njemu? Brukaš me ovdje, ha? Okidaš me obraz. E sad ima cijelu kavanu da pitaš šta ko pije, ja plaćam. Komšija. Kaži. Onaj drug s kapom. Pita šta ćete popiti. On. On. Mene. Vas. Mene. On vas. On. On. Ne mari. Špricer. Aj, živjel. Živjel. Izvolite. Hvala. Hvala. Bože mili, dugački li su redovi u ovu Vojvodinu? Sjerke iz ubače preko glave, a niđe lada. Nema lada, nema. Niđe lada da te Bog ubije. Nema. Ali se mi junački borimo. Kopamo li, kopamo, a pjesma se ori. Čujem. Već viđu, pobjeda je naša. Neće u Bačkoj biti travke ni za lijek. Dobro je. Živjeli. Aj, živjeli. E, od mog babe, bolje kopača u celom ataru nije bilo. Kad on kopa, onda mu cijel dan gledimo u leđa, tako zdravo brzo kopa. Jel, a tvoj baba, koliko bi on recimo danas redova mogo dokopa? Pa evo, prošle godine ga zapo oni rijedo međe. A pa di ste mu baš taj dali, taj najgori. A tako ga zapalo. Pa otišao tim rijedom i vrnuo se... Drugim redom. Ne, nego isti. Ha, on to temelo, jel ako? I opet otišao i nije se više vrnuo. Vrnuo se u Crnu Goru. Pametan čovjek, pametan! A, pametan, no što ono, pametan. E, kakav je to kosac bio, nije ga bilo ravno u celoj Crnoj Gori. Njega su jedan ne bio zvali Kozbaša. Šta ti to? Pa, onaj koji ide na čelo. A, predvodnik, znam. E, Kozbaša, najbolji kosac. A, dobro. E, zamisli, nešto prošle godine pošao da kosi neku đavolju djetlinu, pa da prostiš nešto sišao suma, pa zaboravio kosu. Mame. Ma drugi bi se čovjek oni ma vrnuo, a on jok. Nego... Nije se vratio. Uzmi bit, pa švić, švić, švić i svu djetelinu po kosu. Ou. Vid babe. E, vidi babe. E, lanjske godine, kod nas rodile bundeve. A ja što su rodile? Ovo. Velike! Čo čudo jedno. Baba moj uspio sam jednu nakola da natovari. Druga ni mogla da stane. Tako su zdravo velike bile. Vidjeli jedan ne bio iko te vaše digve. A vidio? Tvoj baba baš kad se vraćao iz deteline. Komšinice, te donesi ovde šta bircu spije, ja plaćam. E. Lozu, jadna nebjela, lozu. Špricer, komšinice. A što je moj baba taj, što imao te bundeve, imao običaj da kaže, je Bog otac koji je dare časti. Čevojko, gdje si duplo piće od pa? I muziki, i muziki. Tako je, lao, i lao. Muzika dela ovamo. Dela ovamo, muzika, ajde, ajde, nemoj ne da spavite. Ne da pije do džabe, moraju da zaradite. Dela muzika, onu našu, oj svijetla, majska zoro. Oj svijetla naša, majska zoro, oj svijetla naša, majska zoro. Majko naša, lijepa Crna Goro, majko naša, lijepa Crna Goro. Nije dobra melodija. Ne, melodija je dobra, već reči ne valjaju. Slušaj vamo. Oj svijetla majska zoro, oj svijetla majska zoro, majko
očeno zeleni se trava. O, Bože! Dormitor, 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 visoka planino, visoka planino. A je zara u srce udara, pravi zara u srce udara. U kravina i curica vina, u kravina i curica vina. Muzika, muzika ovamo, ovamo. Oj, djevojko, milijana, prošle... Daj, muzika, zašto ste stali? Treba stati, namazati, magla je pala, bilo dolazna... Opšulice, daj pice i onim ciganima, jeste da smijeli, ali oni dušu i madu, jebno. Slušaj, čoče, što ste priupitan? Pitaj! Ima li vođe u vašem selu kriminalaca? Pa šta ti to? Pa mislim, lopovi, razbojnici to. Pa to! Nema. Još pre rata svi su odšli u džanda. Kad spomenu rat, šetik se 1940... Bili ono 42. Evo ovako... 42. Opkolili nas sa svi u strane. Pričaj. Voj bijavoše Njemci. Voj Italijani. Italijani. Voj Ustaše. Ustaše. Voj bijavoše Ljotićevci. Ljotićevci. Voj Nedićevci. Gdje, ne znam. Voj Četnici, voj Partizani. Voj partizani, a voj mi. Čekaj, stani. Čekaj. Ovde su četnici. Ovo su četnici, da. A ovde su partizani. Da. Jebeš ga, ko ste vi onda? Pa mi smo mi, narodno-oslobodilački odbori. Da. E, vidiš, prijatelju, i nama je bilo zdravo, teško te... Od 40 do 45. Nemam veze. Kazuj da čujem. Vid, vid. Jedared, mi fruštukujemo šunke. A šunka slana. Daj to fruštukujemo, ja da ne bio. Pa ono, jedemo zajtra, ono, doručkujemo. A, da, da, pa što ne kažeš, ja da ne bio prcamo. Da ne možeš reći, ja sam se nafruštukovao, nego sam se na prcu. Pa dobro, dobro. Prcamo mi tu šunku. Pa kako da kažem, jesmo isprcali i naprcali šunku. Onda nam je bilo zdravo teško. Šunka slana, mi žedni. E sad kad ćemo mi na bunar, da, osočin, švaba, kopizdao, kopirao bunar, a mi se junački povlačimo. Ali smo se taj dan napatili. Sve do švaba nije očeo s bunara. Znam ja da ne bio, samo jedan dan jeste imali kvasa. Šta jedan? 5 dana nije bilo kvasa, pa smo jeli tu šunku i slaninu brez lemba. A ste se nap... Slušaj, ja da ne bio. Nema u vama patriotizma, nema rodoljublja. Evo, znaš li ti, ja da ne bio jednu rodoljubivu pjesmu? Evo. Znam dve. E da čujem. Oš prvu, jel drugu? Prvo, drugu, pa onda prvo, prvu. Moja sosa mene lepo gleda, moja sosa mene lepo gleda. Meni daje asfaleru ne da, meni daje asfaleru.
neka ja da ne bio, šta ti je tu rodoljubivo? Kako šta je? A da. Meni može, a Švaler oči nema. Sankcije! Švaleru sankcije! Dobro, evo ti ova prva. Prva. Ajde da čujemo, ja da ne bio. Sedi Mara na kamestu tencu, sedi Mara na kamestu tencu, stisla noge pa je ne da Nemcu, stisla noge pa je ne da Nemcu. Partizanka Mara. Jeste? Ajde, ja da ne bio, ajde, ova druga ti je rodoljubiva. Ali ona prva nije bogovi, nemao. Meni ona više, ali ne veze. Aj živi. Aj živi. Vidiš što ću te priupitat. Je li se u vašoj familiji rodio nekad neki veliki čovjek? A nije, nije. Nije, no što ono nije. Mi se uvek rodimo mali. Posle ne rastemo. Ma znam to, ja da ne bio, nego u vašoj familiji da se rodila neka istorijska ličnost. Evo, vidi u mojoj familiji. Džed mi je posjeka 600 turske glava. Prađed, otac, džed ubio 200 fašista, otac i ja... Stotine, pa sve... Sve neki ubice. Ma neka istorijska ličnost jadan ne bio, da je se sećate do kraja života. A to? To. A ima, kak ne bi bilo. Da imamo mi našeg deda Peru. On Prokotsko i zemlju i njivu i kuću i čilaše. Jebo ga otac, sećat ćemo ga se do gospodine. Znaš, prijatelj, mi smo se uvek borili da steknemo jel zemlju, da. Jel njivu, jel kuću, jel salaš ili manje, jel tako što god. A zašto ste se vi borili? Kako to uče zašto smo se borili? Mi smo se, ja da ne bio, borili za čas i za poštenje, ete zašto? Pa dobro, nemoj vikati. Da svako se bori za ono što nema. Tako. Lasno mi je bilo kad ste ovi rat samo jednom viknuli ura. Nijesu Švabe još ni do granice, a vi ura! Trpaj i tovari iz njihovih kuća puna kola. E, dobro. Ništa nam niste ostavili. Pa šta? Vi to i onako na vatru bacili. Da i patoste i grede s kuće, sve ste izložili jebe. A dunje i posuđe, a? Pa dobro, šta hoćeš? Ostavili smo vam one... One kaljave peci i one paorske peci, jeste. A vi onda kvikali, Miloša, Miloša, već ga spomeni kusu. Slušaj, čoče, ako li mi i ono puvanje u sjelicu spomeneš, hoće raditi livor? Ta mali li je bot livor? Neću. Osti. Muzika. Dela muzika ova. Dela muzika. Jednu našu, još ne sviće rujna zora. Go. Još ne sviće rujna zora, još ne treti lista volja, ne čuje se glasa moja, zoru da najavi. Peva. Našu pjesmu. Pa vašu kad je lepa. E, svaka ti čas. Svaka ti čas, vidim ja, dobar si čovjek, pa kažem sebi, ne jadan morčino, ne poteži livo. Jebote livo. Muzika. Dela muzika za ovog mog prijatelja. Jednu pjesmu po njegovoj želji. Ja plaćam, on plaća. Ajde onu, Utem Somboru.
Au, odlično, kako baš tu? Tu i ja znam jedan nebio. To tu blizu. Svega na volju, svega ima to istina, a i žene ne omega u temu. Svega ima to istina, a i Neću se ja, žena mi treba, koja zna te svašta radi, a ja ću se gospodari u tem somboru. Koja zna te svašta radi, a ja ću se gospodari u tem somboru. Čoveve, zapjeva smo. Je, yeah, popi smo, ali se ne napismo. Viš, Marko, pozna smo podastu. A još se nijesmo ni upoznali. Je, stvar. Od Kogovića ti ono pijaše. Od Peruničić. Molim? Reče ja da ne bio. Peruničić? Reče li ti Pejin? Ja od Pejin. Vrči kap. Vrči kap. Šta će vaka kapa na mantoj glavi? Dela, muzika crnogorske skoke. Ajde. Ovamo, sviraj. Ovamo, muzika. Malo bačko, veliko bačko. I sva bačka koja mu sva. Ajde, ajde. Malo. Jača muzika. Reća naša, da je nas Peruričića ko pjeve. I nas pjenije ko plebe. Samo viću dvije mane. Aj dobro, kaži da čujem. Koja je prva falinka? Pa, malo ti dvorište jada ne bio, ne mogu svi svatovi stati. A jeste, tu si u pravu, prijatelju. Jes malo, ali vid koliko je visoko. A Bogo mi visoko jeste. Jeste. A da čujem drugu falinku. Ma da prostiš, daleko ti nužnik. Jeste daleko. A daleko. Ali vidiš, prijatelju, ako na vreme kreneš, ne boj se, nećeš se unerediti. Slušaj, čoče, da je uzeti kakvu veliku pedlu,
pa onu našu crnu goru ispeglati. Ona brda i one doline poravnati. Bila bi crna gora, ja da ne bio dva puta veća na ovoj odna. Kakva bi to žitnica bila? Ranila bi pola Evrope, ja da ne bio. Uj, ja ni izmišljena taka bez. A viš ti, prijatelj, ovu moju ruku. Viđu ja da ne bio. Vidiš ove dlake ovde. Viđu i dlake. Sad zamisli ovako dva jajeta ovde. Al bi to bio! A vidiš ti, prijatelju, ovu tvoju ruku? Da, vidi. E, to je moj džed nosio između nogu, pa ga zvali Tronogi. Al bi dedo! Muzika, dela! Uopšte nisi na dedu! Dela, skoke crnogorske, ajde, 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 ojha! Ojha, ojha, ej, ojha! Oj, ha, oj, ha, oj, ha, oj, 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 da im pokaže šta su naše skoke. Aj muzika! Koke, ja da mi je koke! Ajmo kume do te lepe rume, ajmo kume do te lepe rume, lepa juma, još veća duma, lepa juma, još veća duma. A slodit će se čovek što ide po stolicama. Pa da ne uprlja o panjke. Ovo vaše vojvođansko blato. Jeste li vi ni blata nemate? Prijatelju, jesi vidio šta su skoke? Ne kaže se skoke, ne kaže se skoke, ja da ne bio. Skoke? Pa skoke, kaže. Pa ne možeš reći Coca-Cola, nego moraš reći Coca-Cola. Pa kaže Coca-Cola. Kaže se skoke. Dobre, braćo Srbi, ja ove vika, niko se ne odaziva. Mi mal divani. Danas nema da se svađate. Muzika, opaljuj Užičko. Prijatelju, koji ti je sad ovaj? A to nije moj gost, to je tvoj gost. Oj, nije. Nije ni moj. A šta ćemo sa njim? O, ne veze, dobro igra i svira, pa nek igra. Ajde, nek ide, on igra u kolo, moram. Prijatelju, voz! Ali je dugačak jedan ne bio. Dugačak. Samo da nestane. Valjda neće. Da nam je slanine pa da namažemo ove prugu pa da ote. Da odglizi. Au, prijatelju, stao je. Bogo mi stade. Šta ćemo sade? Zajebali smo se. Prijatelju, koji ti je sad ovaj? Ovi tek dolazi. Šta ćemo sa njim, ja da ne bio? Pa nek se uvati u kolo, pa nek igra s nama. Bićemo koji nam. Aj, vataj se u kolo, pa igra, ja da ne bio. Šta mu je tu? Hoćemo li mi, prijatelj, ja da ne bio? A ovaj svira li svira? Para que as miras que acudan.